Pa pazite, sad i tim... Ne, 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 tako, pazite. Pa smo mi imali potpuno obustavu, pa smo mi ušli u 30 minuta da bi održali nastavu. Pazite, nemoj da, mislim, manipulišemo s tim 45-30 minuta, kvalitet nastave može se izvede. Vama deca su i pre toga imala strahovito loše rezultate, nisu dolazili u školu, mi se sad trudimo da ih držimo na okupu, da mi brinemo toj deci. Razumete? Jer šta znači? Mi da pravimo haos, da ne ocenimo decu. Pa dovodi se u pitanje, znate zašto? Zato što su, ajde okrenemo malo drugačije priču. Prvog januara, kad su u januara su stigle zbirke zadataka za matematiku, tako za ove osnovce. Da li su sva deca dobila zbirke? O tome se radi. I sad da li... Odgovor je konkretan. Da li dolazi u pitanje školska godina u Kraljevu, gde četiri smene rade, u jednoj učionici već koliko meseci. Da li je to regularna školska godina? Mi smo tražili, pazite. Pazite šta smo mi tražili od države. Rekli smo državi. A oni, kako tumače, vidjeli ste onaj natpis, neću kažem koje novine, gde piše traže ukidanje mature. Mi smo rekli da se nađe modus da se toj deci pomogne u Kraljevu, koji su strahovito tresove doživjeli. Da li država pomogla njima? Nije. Da li je to regularna školska godina? Što oni celu godinu imaju 30 minuta? Koleginice, ja vas zaista molim da, ako možete, uključite mikrofon. Šta će pisati u svedočanstvu deci kad je neregularna školska godina? Mislim, meni samo to nije jasno. Pa evo sad ću vam kažem, pa jasno je ministru. Ministar je juče uputio dopis kako se ocenjuju učenici iz vladanja, a treba da uradi podzakonski akt. On ništa nije uradio do sad. 50 podzakonskih akata. Uputstvo ocenjivanja, da li on uradio, ne uputstvo, nego pravilnik. I kako mi da ocenjujemo kada on nije svoj deo posla obavio. Juče stigao dopis, kažem, da možda napravite 5000 neopravdanih, mora imate trojku iz vladanja. I vi smatrate da je to regularno, tako? Pazite, on nije radio 50 podzakonskih akata, 3 godine koje je dužan, ne znam koliko ministra, 2,5 godine. U normi časova, ocenjivanje učenika, samo postavite to pitanje ministarstvu, bilo pod parolu, bilo koga, da li postoji pravilnik ocenjivanja učenika? Mi radimo po pravilniku koji je iz 90 i neke godine. Hvala. Hvala. Izvolite, da li ima još pitanja? Izvolite. Dole, zeleno dugo. Mene zanima, znači, po čemu će se sutrašnji skup razlikovati od drugih protesta, to je šta vi sutra tražite? Pošto stalno pominjete iste neke zahteve, mi stalno pišemo iste stvari, nas zanima po čemu, osim podrške drugih sindikata što ste se ujedinili, po čemu će se taj skup razlikovati od ranijih i šta konkretno tražite, ako to nisu zarade, ako to nisu neke materijalne neke stvari? Po čemu će se razlikovati, vidjet ćete kad budete došli na skup i pratili. Imaćete informaciju, morate a ja sad... Pa, da vas zainteresujem. Iskreno, nudimo sporazum, konkretno bit će ponuđen sporazum sa ministarstvom da napravimo sporazum o tome šta su obaveze vlade s jedne strane, šta su obaveze sindikata s druge strane i zaposleni sa treće strane, u momentu, znači, izlaska iz ove situacije i šta to sve treba u narednih godinu dana ili skoro godinu dana da uradi ministarstvo da bi ispoštovao neke naše zahteve. Ja ću vam kažem vrlo konkretno. Ministar, ako je ministar i odgovoran, da ne kaže više da smo mi remetilački faktor, da smo mi nerazumni, on može večeras nama da sedne, posle ovog, i da kaže, ajde, do septembra ćemo ovo, do oktobra ćemo ove godine, i da se to potpiše, i da se to slede regularne tokove. On priča, bit će, i onda neće da potpiše. Što ne potpiše, što tvrdi. On što je potpisao, nije poštovao. I sa stvarno imate, mislim, iluziju da ću ja da gajim iluziju da ću ja da verem njemu na reč, kada ono što je potpisano ispunio. Znači, strategija, zakon, regulisanje zarada i to je to. I on će vam reći da su to već početo i to će biti u toku sledeće godine završeno. I ako dozvolite, jedna još veoma važna stvar, što će sindikati javnih službi i državnih organa Srbije da od vlade jasno zahtevaju ono što bi po defaultu trebalo da bude njena dužnost, a to je da poštuje zakon i podzakonska akta.
koje je donela Skupština Srbije ili sama vlada. Ovo malo čudno zvuči, ali u ovoj državi gde je sve invertno i gde čovek ne bi trebao da se čudi ako vatrogasci dođe da mu gase požar i poliju mu kuću benzinom, mislim, jednostavno mi koji smo zaposleni, koji smo sindikalisti, zahtevamo od države da sprovodi zakon i da napokon počnemo sa sistemskim rešenjima. Znate, ne zahtevamo sad ovo što je kolega Erdli rekao, zašto da počnemo odmah, recimo, od nekih čisto materijalnih, ovako mislim, stvari. Onda ćemo stalno da počinjemo iznova sa cenom rada, sa toplim obrokom, sa jubilarnim nagradama i tako dalje. Želimo da se uspostavi sistem socijalnog dijaloga koji će da omogući da u ovoj zemlji postoji stvarni socijalni dijalog. To je jedna stvar. A druga, da podsjetimo vladu da bez postojanja stvarnog socijalnog, mislim, dijaloga i potpisivanja Evropske socijalne povelje i njenog sprovođenja nema Evrope. Nikada u Evropu ući neće. Hvala. Da li ima još pitanja? Ako pitanja nema, ja se zahvaljam.